U studiju su gošće, članice baletskog studio Arabesk iz Palanke, koji je osnovan još 1991. godine, a od 2006. godine ima svoj deo ogranak i u Velikoj Plani. U ovom studiju postoji 4 grupe, a sa nama su ovoga jutra Anastasija Simić, Sofija Tirnanić, Anisija Simić, Anja Jelić i Iva Jančić. Dobar dan, dobrodošle. Dobar dan. Evo da malo progovorimo koju reč o Svetskom danu igre i da se najpre predstavite i da nam kažete koliko već dugo igrate. Vi ste nedavno, tačnije proteklog vikenda na plesnom takmičenju u Vršcu osvojile prva i druga mesta, dakle zlatne i srebrne medalje. Pa da krenemo redom, Anastasija. Ja sam članica baletskog studija još od 2005. godine, kada sam imala 4 godine. Osvojila sam mnoge medalje. Išli smo na takmičenja i u Srbiji i u inostranstvu. To su Prag i Budimpešta, tu smo osvajale prva mesta, ali i Vršac, Smederevo, Zrenjanin i još neka. Još neka mesta. Anastasija, reci nam još malo, zašto si zapravo ti odlučila da budeš članica baletskog studija, zašto si se odlučila za igru? Šta te vezuje za ovu umetnost? Jako volim muziku, jako volim da igram, a i uvek su me zanimale balerine, uvek su mi bile jako zanimljive, interesantne, njihovi pokreti, haljine, tako da je to jedan od razloga zašto sam se upisala. Ovde imate puno medalja, je li tako? Da, da. Ove puno ih ima, iz Vršca su. Da, najviše ih imamo iz Vršca, to smo bile 3 puta i uglavnom imamo po 2 koreografije koje igramo. Hoćeš nam se ti malo predstaviti? Ja sam Sofija Tirnanić, članica sam baletskog studija od predškolskog, da sam imala 6 godina i išla sam na mnogo takmičenja. Na balet sam se upisala zato što jako volim da igram. Još kad sam bila baš mala, sam stalno gledala balerine i bile su mi mnogo jako... Šta je važno za igranje baleta i za uopšte igru kojom se vi bavite? Pa, ne znam, važno... Verujem da su neki pokreti, da mora da ima nekog talenta, ali tu je i vežba. Pa da, više... Dosta treba vežbati, ali naravno treba imati i talent za to. Dobro. Ti si u Vršcu učestvovala, šta si osvojila? Osvojila sam prvo i drugo mesto. Dobro. Idemo dalje. Ja sam Anisija Simić. Ja idem na balet od svoje 3. godine, to je od 2007. godine. I balet mi se uvek mnogo sviđa, volim i muziku i sve to. A moje sestre, 2 starije sestre su išle na balet, pa zbog toga od prve godine sam ih gledala i tako sam zavolila ja balet. Dobro, koji su to prvi pokreti koji vi naučite u ovom plesnom studiju? Pa uglavnom je to bilo nešto najlakše, neki okreti, pa kako se baletski hod i tako sve što je osnovno što nam je potrebno. Nagrada iz Vršca? Pa, posljednjeg puta sam osvojila prvo i drugo mesto. Dobro. Ja sam Anja Jelić, članica sam baletskog studija Arabesk, igram od svoje 4. godine i volim balet jer meni je uvek zanimalo da igram u špic patikama. Meni je to nekako moj san bio. Verujem da se uči i nešto novo, nešto posebno na ovim časovima, na ovim treninzima koje vi imate. Koliko puta nedeljno ste vi angažovane na tim vežbama i šta je zapravo pretpostavljam da je ono najvažnije držanje, je li tako? Da, imamo čas 2 puta nedeljno. Pa... Dobro, imate svoje učitelje koji vas uče. Šta je najteže da se nauči? Najteže, pa... Ima mnogo štošta, mnogo štošta se nauči. E sad moram da pitam, da li igrate pojedinačno ili u grupama? Pa u grupama igramo, a Anastasija i Sofija su igrale Frozen duo, samo njih dve.
tako da ponekad samo one igraju, ali uglavnom igramo u grupama. Dobro, i? Ja sam Iva Jančić, treniram balet već 5 godina, u baletskom studiju Arabesk. Sviđa mi se naravno muzika, koreografije, vežbe, imamo 2 put godišnje koncerte i jako volim balet. U toga sam se upisala. Evo, tu su medalje. Gde si ti učestvovala? Ja sam učestvovala u Vršcu, išla sam u Smederevo i tako. Osim baleta, šta je tu još što vas povezuje? Pa možda muzika i pa najviše muzika. Dakle, samo balet se uči? Da. Da. Dobro. Šta još ovako, evo da krenim, Anastasija, tebe, šta je tebi još možda interesantno na ovim časovima, na nastupima? Verujem da na takmičenjima posmatrate i druge kako igraju. Da li može možda nešto da se ukrade, da se možda iskoristi za vaš sledeći nastup? Da, eto, igra se promoviše na neki drugi način. Može, oni nam daju ideju, mada postoji više vrsta baleta. Mi najviše radimo klasičan, ali tu je i savremeni, nekad imamo i neku modernu koreografiju. Mada je sad na takmičenjima uglavnom hip-hop, dance, to je nešto što je sada najpopularnije. Ali, pored toga, savremeni bih rekla da je najzanimljiviji. Sofija, evo čuli smo, vi ste u Vršcu zajedno nastupele. Koliko je teško, da li je lakše igrati pojedinačno ili zajedno? Mora da se usklade svi pokriti. Pa, meni je lakše kad igramo u grupi svi zajedno. I naravno uvek treba da pazimo da budemo ujednačene, ali najlakše je u grupama svakako. Anisije, pitanje za Anisiju i Anju, vi ste relativno rano počele da igrate balet, čija je to bila ideja vaša, s obzirom da ste tad još uvek bile mali ili su roditelji možda uticali na tu odluku da igrate? Kod mene uglavnom bila moja ideja zato što kada sam gledala balerinu uvek mi se to svidjelo i razmišljala sam neko vreme da li da se upišem i na kraju sam ipak odlučila. Pa moja starija sestra je išla isto neko vreme na balet, pa i mene to zainteresovalo da počnem. Iva, reci nam što se garderobe tiče, znamo da su balerine u posebnim kostimima, u posebnoj obući, evo čuli smo, verujem da i vi tako i nastupate. Da, imamo posebne haljine, imamo trikoje i baletanke i... E sad, da kažem, ovde u studiju su i pehari. Anastasija, možeš ti da kažeš koji su to pehari, ima ih puno, sa kojih to takmiče? Ti si pomenula mnoge. Da, ovo su pehari sa posljednjeg takmičenja, to je iz Vršca i to je ono što smo sad osvojile, ali imamo još, mislim da su ovo prva, da, ovo je prvo i drugo mesto. Koliko medalja ima ovde? Ima dosta. Možete da prebrojite otprilike koliko svako prosjeku ima više od 10. Je li tako? Ima. Da prebrojimo i ima. Biće ih još pretpostavljam. Evo, broje devojke, medalje, dakle, teško da se izbroji. 12. Evo, dakle, ima više od 10. I eto, možda je nešto kako izgledaju drugi studij, druga društva koje se takmiče. Vaše procene, Anastasija, Sofija, sve jedno. Pa... drugačiji smo mi drugačiji kada idemo na takmičenje, uvek se to vidi. Možda je razlika u našim pokritima ili u kostimima, ali uglavnom svi se jako trudimo da postignemo to što radimo. Vi vežbate na probama, takmičite se, a igrate li u slobodno vreme? Pa da. Da. Šta najradije? Svega pomalo. Da, sve. Hoće li danas biti na svetski dan igre, malo druženja, džuskanja? Hoće. Nešto novo?